drugo veče Riff Stage-a, Belgrade Beer Festival 2023. zatvara band Bagremov Med. Sa mnom je Strahinja Popović, član Bagremovog Meda. Inače, Bagremov Med je band koji je osvojio drugo mesto na skoro završenom Bunt Rock festivalu, a Strahinja je proglašen za najboljeg pevača. Da li si to očekivao, će biti najbolji pevač? Nipošto. Nisam, stvarno. Nikako, a? Nikako, da. Postava je vaste trojica. Bubnjevi, gitara, bas. Bas gitara, ti sviraš bas gitaru i pevaš. Tako je. Kako se snalaziš u toj ulozi? Pa kako da ti kažem, sasvim sjajno. Mislim, nemam nekih... Ostali članovi benda su ti gurnuli napred, jel tako da... Pa da, da se... velika podrška, da. Velika podrška, se baviš time. Ajde sad malo da se vratimo na vašu muziku. Vi ste mladi momci, ali svirate neku muziku iz prošlog veka. Zašto i kako? Kako je došlo do toga? Pa znaš šta, u suštini to najviše dolazi od kuće, znaš. Svi smo odrasli uz kvalitetnu muziku, naši stari su nam puštali kad smo bili klinci jako dobru muziku. I mislim, slušamo mi mnogo starije od toga i mnogo modernije, ali najviše nam se dopada taj zvuk iz 60-ih, 70-ih, 80-ih i to onda nekako samo od sebe i ide tako. Ja kada sam prvi put vas video, prvi put vas sam video u polufinalu Bunt Rock festivala na RTS-u, meni je prva asocijacija kada sam video da sviraš bas i pevaš bio Dado Topić. Dobro, to je... Da li možda ono, imaš u glavi negde neki catch? Pa dobro, iskreno imao sam jednu fazu da sam baš onako konstantno slušao Time, tako da da, Dado Topić je naročito taj neki prva polovina 70-ih godina, jeste jako inspirativan čovjek. Tako da da, može da se kaže uticuje na mene, da. Reci mi, što tiče vaših stvari koje pravite, vaših pesama, ko radi na njima? Jel sva trojica aranžirate, aranžmane radite, ko radi tekstove, ko radi muziku? Pa za sad najviše sam ja većinski kompozitor i tekstopisac, a aranžmane radim isključivo zajedno. Mi smo nekad bili zapravo, imali smo četiri člana, imali smo još jedan instrument, klavir, još jedna gitara i tako dalje, ali to su nekim davnim vremenima, jeli? I onda kad smo postali trojka, onda smo morali malo to da korigujemo, jer je zvučalo prazno pre svega. I onda su dobilo ovo što je danas, tako da mi smo sasvim zadovoljni u kom to pravcu ide. Koliko vam znači nastup na Beer Festu? Jako mnogo, zapravo, da. Zbog publike do koje ćete doći ili zbog čega? Zbog svega, i zbog publike, opet samo... Sam festival Beer Fest je opet neka veličina, jeli? Mi smo svi ovde dolazili još kad smo klinci bili i uvek je to bila neka mašta, kao je, zamisli da sviramo ovde. Tako da... Neki snovi se ipak ostvari. Znači, voli računa šta maštaš i šta želiš, možda ti se ostvari. Naravno. Kakvi su vam planovi za ovo leto do kraja godine, materijal neki? Festivali, svirke i tamo negde na jesen, recimo u septembru mesecu, bi trebalo da se očekuje naš debitantski album. Jedva čekam, moram da priznam. I mi isto. Hvala ti puno, Strahinja, puno uspeha u radu. Hvala tebi. Hvala. Pa da se vidimo sledeći put ili možda ne sledeće godine, ali uskoro i na glavnoj bini da vas vidimo. To bi bilo lepo. Bilo bi sjajno. Druge večeri Beer Festa na Riff Stage-u, program je otvorio band Laplander, pobednik, jedan od pobednika na konkursu Srbija Creates. Pavle Nikolić iz benda Laplander je tu. Pavle, uopšte, kako ste se vi prijavili, kako ste došli došli do Srbija Creates? Pa onako, prilično nasumično, drugarica mi je na Instagramu sama prosledila link, bila je u fazonu, mislim da ste vi kao pravi ljudi za ovo. Ja sam pročitao opis i pisalo je u suštini to kao mladi ljudi, trebalo je da izbace kao album u prethodne dve godine. Poklapali smo se sa tim uslovima i
prethodnih 10 dana me samo zvala Zorica iz Sky Musica i rekla kao svi članovi žirije su vam dali maksimum poena, svaka čast, kao vi ste ušli u izbor. To je to. Jeste se iznenadili? Jako, jako. Ja sam bukvalno zaboravio da sam se uopšte i prijavio. Rekao si da ste ispunjavali sve uslove. Koliko postojite dugo? Pa postojimo tek 2 godine. Tehnički, prvi godin danas smo samo radili na albumu, uspeli smo da objavimo album i to je bilo to. Evo sada smo u procesu nastupanja i traženja kako da sada taj album nekako uspemo da promovišemo i da dalje jednostavno kao projekat uspemo. Čekaj ovako u kratkim crtama. Vas trojica ste se skupili, zavukli se, krenuli da pravite muziku, kad ste napravili muziku, izbacili album, onda ste izašli u javnost. Tako je, mislim da, zvuči baš onako naglo. U suštini ja i Aleksandar, to je drugi član benda, smo jednostavno hteli da napravimo nešto što isključivo mi volimo i što je neobično. Mi nemamo bubnjara, mi puštamo isključivo semplove, mešamo i rock gitare i etno motive. Baš smo se onako iživljavali, hteli smo da to bude nešto naše, autentično i da se osjeti i Balkan, ali opet i da se osjeti neki savremeni uticaj. I sticajem okolnosti, iz te neke zabave, izgleda da je nastalo nešto što se donekle i prepoznalo, kao od tih medijskih, ne znam, platformi, šta god. Kako vam izgleda nastup na Beer Festu, koliko ste vi zadovoljni? Pa prilično smo zadovoljni, nama je bio, mi smo zbog kao logističkih razloga nastupali u 7, ali tu smo je prihvatili jer nismo baš previše uvežbani, hteli smo kao iz predostrožnosti da to bude malo ranije, da ako pogrešimo da ne bude mnogo strašno, ali ispalo vrh. I ljudi su počeli posle svih da nas imaju, neko se ponudio čak i da nam radi spot, tako da izgleda da ide, da je okej. Okay. Kakvi su planovi za ovo leto i period do kraja godine? Pa čekamo da nas zovu iz Serbia Creates i da vidimo da li ćemo nastupati, ne znam, na Exitu, Arsenalu, šta god. Mislim, tu smo, spremni smo. Znači, imate album, pobednici ste, jedni od pobednika na konkursu i željni svirke. Upravo to, mislim da smo uboli poentu konkursa. Nek vam je sa srećom i puno uspeha u radu. Hvala. Nastavljamo da uživamo u Green Roomu, a sa nama je 5 minuta slave. Mogu ja da kažem da ja imam 5 minuta slave zato što sedim sa 5 minuta slave. Kako si mi, čoveče? Ja sjajno. Sjajno, hvala vam što ste me ugostili ovde u ovom vašem divnom Green Roomu, koji je malo i white, ali baš se lepo osjećam. Pa morali smo malo da izmešamo, da ne budemo baš kao u osnovnoj školi, da imamo pogled na, da kažemo, tablu, kako bi rekli. Priča je cijela jako lepa. Rokali ste, da kažemo, na rifu, kako je izgledalo na riff stage-u? Nama je bilo sjajno, baš nam je bilo sjajno. Na početku onako gledamo kako ljudi dolaze, ali kako vreme prolazi, od nekog onako neutralnog čovečijeg pogleda smo došli do blagih osmeka, a onda kad smo silazili sa bine su se ti blagi osmesi pretvorili u prave, onako lepe osmehe, iskrene, tako da mi nosimo puno dobre kutisaka i samo dobre utiske. Prošle godine vas je zeznula, da kažemo, kiša, ove godine nije, tako da. Šta se je dešavalo od prošle godine do sada kod 5 minuta slave? Moram prvo da kažem Stavi da smo... Stavi taj mikrofon da te moram, ljudi čuju. Moram prvo da kažem da smo i ove godine malo strepeli da li će nas kiša zeznuti. Eto, sva sreća nije. Tako da, prošle godine, ova godina ekstra. Kod nas se dešavalo, mi smo svirali, ušli smo u studio kod naših prijatelja Raduleta i snimili neke stvarčice. To su neke stare stvarčice koje smo mi malo reciklirali, ima nečeg i novog, ali smo onako vrhunski snimili i to ćemo sad da izbacimo na Spotify, Deezer i ostale muzičke platforme. Znači, fanovi 5 minuta slave mogu da očekuju skoro da će nešto novo da izađe i nešto novo da ih zavoza, napokon, da kažemo. Napokon mogu da očekuju da će da ih zavoza jedan kvalitetan zvuk od jednog majstora zvuka, tako da... Čekaj, stani malo, ova buba ti je... Imamo bubi, imamo nepozvane goste. Nema veze, ovo svetlo privlači sve, pa to je skroz okej. Okay. Hoće biti vremena da se poseti neko od kolega, neki stage, imamo 3. Hoće, ja se sad vraćam tamo nazad na Riff stage skroz, malo da slušam svoje kolege, epilog treba da krene svaki čas i tako dolazimo ovde opet u utorak i eto. Opa, znači nastavlja samo da se radi, samo se radi, neka, pošto smo na Beer Festu, koje ti je omiljeno pivo? Smem da reklamiram? Naravno. Samo Eichbaum, samo Lion Pub, Zrenjanin. Pils, točeni, vrhunski.
Pa onda ću te ostaviti da uživaš u tom pivu, a mi nastavimo da se zafrkavamo. Uživajte, ljudi. Pozdrav. Hvala puno, čao.